Biti izviđač je način života. To je i druženje i vaspitanje i upoznavanje prirode, kažu oni koji iza sebe imaju mnogo prepešačenih izviđačkih staza. I ove godine ljubitelji prirode krenuli su stazama Josipa Pančića. To nam je tradicija svake godine u ovo vreme na različitom mestu organizujemo u cilju poboljšanja ekologije u Srbiji. Ja sam prvenstveno da budem odgovoran, a onda i prvo mene su izviđači vaspitali. Ja sam na izviđačima 8 godina i svima bih preporučio, ako je moguće, da se priključe ovoj organizaciji. Akciju su podržali i grad i omladinske organizacije. Evo drugu godinu za redom Kancelarija za mlade grad podržava ovu akciju. 16. put izviđači Odred Josip Pančić idu u ovu šetnju. Stvarno zadovoljstvo je kad vidite ovako puno mladih ljudi koji su voljni da se bave zdravim stilom života, da šetaju i da ujedno i imaju razumevanja za našu planetu, da vode računa o njoj i da upravo kao i prvi naš akademik Josip Pančić se bave botanikom i nekim lepim stvarima. Ovo je jedan kvalitetan zdrav stil života i čak mlade Nišlije i ne znaju za neke prirodne lepote koje nas okružuju tu u blizini i nekako su uvek više motivisani kada se grupno organizuju ovakve šetnje nego li da odu pojedinačno. Izviđači pozivaju sve ljubitelje prirode da im se pridruže, a najmlađe da postanu deo odreda.